Srpska napredna stranka predala je listu sa 37 kandidata za odbornike u budućem sastavu lokalnog parlamenta. Upravo smo predali kompletnu listu kandidata za odbornike u Skupštini opštine Ćuprija. Imali smo u prethodnih tri dana puno podrške koje smo dobili od naših sugrađana. Mi smo mogli da nastavimo sa tom podrškom i dalje, ali smo negde doneli odluku da večeras predamo listu i da od večeras krenemo sa izbornim radnjama u narednom periodu. Kampanju ćemo koncipirati na taj način da ćemo građanima da prikažemo sve ono što smo radili u prethodnom periodu i viziju Ćuprije 2020-2024. Želimo da prikažemo kakva će Ćuprija izgledati u nekom narednom periodu, želimo one projekte koje smo krenuli i pokrenuli da nastavimo i da završimo u sledeće 4 godine. Mislim da su tu veliki projekti koji će značajno uticati na razvoj našeg grada, izgradnja novog mosta na Moravi, izgradnja internističkog centra u opštoj bolnici Ćuprija, rekonstrukcija celokupne bolnice, rekonstrukcija centra grada, izgradnja nove industrijske zone, izgradnja atletskog centra, veliki broj projekata što se tiče kulture, veliki broj projekata što se tiče sporta, veliki broj projekta koji su veoma bitni za razvoj našeg grada, a koji se odnose na ekonomski razvoj Ćuprije. Nova industrijska zona sa novim potencijalnim investitorima, mislim da je to suština. Predsjedniče, vi ste jedan od kandidata za narodnog poslanika na listi Srpske napredne stranke. Zahvaljujem se našem predsjedniku Aleksandru Vučiću što nam je dao podršku. Imamo predstavnika na prolaznom mestu. Prošli put, na prošlim izborima, takođe smo bili na prvom mestu u Pomoravlju, ovog puta opet na prvom mestu u Pomoravlju i to je velika čast i odgovornost da za Srpsku naprednu stranku, da za Srbiju imamo predstavnika i na lokalnom nivou i na parlamentarnom nivou. Ono što mi želimo da Ćuprija i dalje se razvija, želimo da nastavimo tamo gde smo stali. Imamo dobar tim i što se tiče mog daljeg angažovanja, verujte mi da je Ćuprija za mene iznad svega i sve ono što ću raditi u nekom narednom periodu radiću maksimalno u interesu našeg grada.